Gospodina Radovana Stojanovića, našeg današnjeg domaćina iz Krive Reke, stočarstvo je prosto odabralo. Članovi njegove porodice odvajkada su bili posvećeni poljoprivredi. Doduše, nekada su se ovdašnje zlatiborske porodice najviše bavile svaštarenjem. Na imanju je bilo mnogo različitih životinja i od svega se uzimalo toliko da ima dovoljno za sve. Međutim, kada je došlo vreme da naš sagovornik preuzme stvar u svoje ruke, rešio da se specijalizuje za govedarstvo. 2003. pa ovaj, tad je zapravo samo rešeno je da ovaj, sva telad koja se otele da ostavlja i tako i dan danas. Sad je se taj broj sa 4 krave uvećao na nekih 35-6 krava plus nekih ima 15 junica i bikova i teladi, šta ja znam, od ove godine možda ima 30 teladi, pa eto tako. Po ovo je simentalska rasa, uglavnom kvalitet je time što se te krave osemenjavaju veštački i eto na takav način se dobijaju ova grla. S obzirom na činjenicu da se poslovna priča profesionalizovala i da se ozbiljno vodi računa o svemu, interesovalo nas je kako se snalaze za hranu za grla. Dok je to bio manji broj goveda na farmi, moglo je da se dosta, zapravo cela ta proizvodnja krmne hrane je podmirivala se sa našeg imanja. Sad to više nije slučaj, sad se uglavnom hrana kupuje. Ja sam poprilično sam ovde oko muže, oko teljenja, oko teladi, oko svega toga, tako da ne mogu ni ja mnogo da stignem da proizvedem te hrane. Uglavnom se hrana sada kupuje. To su deteline, šta ja znam, silaže i treber i tako. Eto, uglavnom, dosta toga se kupuje. Vuče jedno drugo. Prosto, meni je sad mnogo lakše nego kad sam imao svoju sobstvenu hranu. To, prosto, mi smo na 750 metara nadmorske visine, nije to toliko kvalitetna hrana. Ne može krava da da neku količinu mleka, iako ima potencijal, ako vi nemate kvalitetno hranivo. Sad, kad vi date siliranu detelinu, ona ima 30-40 litara, ja imam krave koje daju. Do skoro je dnevna količina mleka na ovoj farmi bila između 600 i 700 litara. Sada se ustalila na oko 500 litara dnevno, reče nam naš domaćin, i celokupnu količinu preuzima mlekara Spasojević iz Bajine Bašte, sa kojom gospodin Radovan ima izuzetnu saradnju već godinama. To je jedna manja mlekara gde vi imate neposredan kontakt sa vlasnikom mlekare, gde prosto jedni drugima i on izlaže meni njegove i ja njemu moje probleme i onda prosto često puta sednemo i popijemo kafu i razgovaramo se oko nekih plana, ovako budućnosti, da li ulagati, da li proširivati, šta raditi sa sadom i u kom pravcu ići. Imamo poprilično solidnu cenu mleka. Do pre par meseci to je bilo 75 dinara, sad je nešto pala ta cena, pala je u svim mlekarama, ali opet je to 4-5 dinara sigurno više u odnosu na ostale mlekare. Kada bez problema poslujete već godinama, zahvaljujući pouzdanom partneru poput ove mlekare, za koju brojni stočari zaista imaju samo reči hvale, ne čudi što je gospodin Radovan bio u čudu kada je gledao proteste kolega pre par meseci. Ja nisam osetio, mislim, prosto njegovi kooperanti nismo osetili. Nama je isplata 5. i 20. u mesecu, dva puta mesečno, tako da prosto kako on sad se bori, kako je to njemu da ostvari, to je njegovo, ali prosto mi to nismo uopšte apsolutno osetili. Prosto nismo mogli ni da verujemo da se dešava tako nešto na tržištu i kad nam ispričaju, ja znam, barem nisam verovao, eto nije. I trenutna situacija na tržištu žitarica, priznaje nam naš domaćin, ide mu na ruku. Ratari i stočari sada su na suprotnim stranama. Dok jednom ne smrkne, drugom ne svane, kaže naš narod. Te tako sada jednima pad cena žitarica ozbiljno kvari računicu, dok je drugima pak čini boljom. Pa ove godine pojeftinilo je žito. Kukuruz je pojeftinio recimo na 20 dinara, evo ovde. Sad u Vojvodini je sigurno još jeftiniji, tako da se to isplati na nekih 67-8 dinara koliko litar mleka. Takav paritet nije bio odavno je sad. Naravno da su verovatno proizvođači kukuruza nezadovoljni, sigurno da jesu, s razlogom opet sigurno, ali eto nama je sad da kažemo malo laknulo i malo nam je lakše.
Pošto je sada već dosta godina naš sagovornik u ovom poslu, upitali smo ga kako je organizovao svoju proizvodnju. Sad negde je se postigao taj maksimum u kravama, tako da prosto sad mi je apsolutno sve jedno da li će biti muško ili žensko. Uglavnom sva se tela dostavljaju, ženska ide u priplod, krave se zamenjuju. Pošto je to malo brže, eksploatacija grla, jednostavno 4-5 laktacije ne mogu više da izdrže. I onda se prosto sve te krave koje nisu više za držanje, ne mogu da ostane iz nekih razloga ste, one imaju i povredu od... Zato što su prosto u takvim uslovima su gde je beton, gde su vezani sistem. One se prodaju, a zamenjuju se mladim junicama. Muški oni idu negde do 600-700 kila telesne mase, tove se i onda se prodaju. Ove godine i njima dobra cena. One su negde oko 3 evra, tako da je to onako izuzetno dobra cena. Ove godine je bilo, sad opet je negde bio kvalitet žita i kvalitet hrane takav, da sam ove godine ono što sam ja ostvario, a odavno nije se to desilo, to je 1570 grama po grlu prirasta dnevno. Od 15 do 20 bikova godišnje izađe sa ove zlatiborske farme i sve se bez problema proda. Ovo je kombinovan tip, simentalac, to po meni ne može bez tova. Prosto ako nemate to, onda bi verovatno bi držao neki mleči tip govečeta, ne bi držao nikako simentalca, ali jedno sa drugim, jedno drugo dopunjuje i onda je to mnogo lakše raditi prosto. Prodajete bikove, veći su obrt i veći obrt kapitala, je to tako. Ipak, da bi se sve obavilo na vreme i da bi farma uspešno poslovala, potrebno je puno predanog rada, a on je gotovo nemoguć bez jednog jako bitnog životnog pokretača. Bez ljubavi prema životinjama, prema ovom poslu, prema gazdinstvu ili prema mestu gde ste rođeni, ne možete raditi ovaj posao. To ko ne voli životinje ili ne voli krave, prosto ne može da ulazi u taj posao, nema govora. Pa ja sam prosto ispunjen, zadovoljan sam svojim poslom i to svojim životom, onako kako sam ga živeo i proveo, okej mi je, ne mogu da kažem da sam nešto nezadovoljan. Ovo je sad trenutno kod mene nešto laganiji period, krave su se tu istelile, telac su podgajena, sve to ide, ali recimo imate kad se nađete u haosu, kad se po 2-3 tele dnevno i kad su telad mala pa jedno preko drugo, to je tek onako prosto iscrpljujuće, jako je teško dežurati, gledati krave noću, ustajati, teliti, to je neki, ali opet je to jedan jako lep događaj prosto kad vam se dešavaju prinove. Nosim još uvek, to mogu godinama da nosim, osjeća se malo već da 43 godine. Drugačije sam bio poletniji sa 33, ali dobro, još uvek se čovek bori i još uvek prosto volim to da radim. Kada imate ovakvog domaćina za sagovornika, prosto morate da ga upitate kakvi su mu planovi i kako vidi svoju farmu za koju godinu. Imam još uvek ambicije, sad vidjet ćemo gde će šta ići, sve je neizvesno, sve je teško. Ja sam negde se nosim mišlju da širim ovu proizvodnju, da pravim štalu za 50 ili za 100 krava, to je možda preambiciozno, ali prosto ajde, to su neke moje ideje, možda će se ostvariti, možda i neće. Ima tu dosta stvari koje su dosta ne izgledaju naivno i u stvari izgledaju naivno, ali su mnogo u nekom kasnijem periodu, to je recimo sama septička jama za 100 krava, to je ogromna investicija koju ja ne mogu, i svesno sam ne mogu to da isfinansira, nema govora. To je recimo neki problem skriven koji se ne vidi, a inače vrlo lako je obezbediti hranu za te stoku i obezbediti, sve tehnologija je unapredovala i sad sve strečujete u foliju, pravite kobasice, sve može da se reši, ali je recimo to neki bare meni problem i sa ovim brojem krava, tako da to izbravanje i nešto je skladištenje, deponovanje džubreta, to su ogromni problemi u ovom poslu. S nadom da će uspeti da pronađe rešenje za taj problem, napuštamo ovu farmu u Krivoj Reci. Sigurni smo da ćemo se opet videti i družiti za koju godinu, a neka do tada sve teče glatko, kao i ovih par godina od naše prethodne posete i snimanja.